I ja. Jesi me pozvala kao pametnog ili kao debelog? Ne kao pametnog. A dobro, to me interesuje. Neko kogod da smrša moj nešto, kaže da ja još treba da smrša. Ja imam osjećaj da on hoće mene da ubije. Vi ste ga ostavili, Suzana. Što vi? Takav mi je temperament. Bolje da je ljuga, ali bolje je žulja. Nemoj da govori šta. Na šta je mislila? Na to sam mislila. Na to sam mislila. Na to je mislila. Da uvedemo još jednog gosta, se slažete? Ajde. On za sebe kaže da je rođen da bude novinar. Ja dodajem naravno da je sjajan voditelj, moj kolega. Ima tremu kad god gleda reprizu svoje emisije. Godinama vodi onu kultnu emisiju Tabloid i bitku sa kilogramima. Aleksandar Saša Filipović. Jel surovo zvučalo? Kakva najava, Sanja. Jesi me pozvala kao pametnog ili kao debelog? Ne, kao pametnog. A dobro, to me interesuje. Samo u koju grupu potpada. Ne, šta se tebi više dopada? Da li ti možeš nekoga iz Vojvodine, iz Novog Sada, da zamisliš kao mršavog? Od Panonskog mornara do Nenada Čanka, do Saše Filipovića. Slažem se. Takva hrana, takva ravnica i... Da ne jedem. U to ime će labracnija da kažem. Evo, probaš, vidi u obliku srca. Saša, spremi se odmah na sledeće pitanje. Evo, imate mjesta? Jeste se uzgurali? Uzgurali smo. Kao na večeri, nego ko ste ih uselio. Kao na slavama. Ko ste sad? Ko ste laktovi. Ja sam ko onaj titi što se kriješ iza metle. Ne, ovako pitanje. Kažu da je istina da samopouzdanje većine žena zavisi od figure. Dobro. Ali, da li samopouzdanje muškarca zavisi od konfekcijskog broja? Ne. Zavisi od šarma. Sigurno. Sigurno. Od šarma. 100%. Ili ima od čega još zavisi? Moći, novca, uticaja i slično. To su ove mlađe generacije. I onoga ispod struka. Isto, tako je. Ja neću da budem nepristojan, ali evo imamo. Slažem se, ne znam šta vi mislite o tome, ali dobro. E sad. Od čega zavisi onda samopouzdanje žena, ako nije od konfekcijskog broja? Od onoga izvesta. Ne, to ti možda se pohvališ, ja i Cakana ćemo da se opustimo. Ti možda i možeš Cakana, ja ne mogu. Možda i možda. A, Cakana ti možeš. Molim vas, to mi je jedino ostalo na tebi. Jedino. Ne znam, piti Saša. Nema šarmantnijeg, zabavnijeg, zavodljivijeg čoveka od ovog ovoga. Ja se slažem. Da, da. Sećam se da mi je u jednoj emisiji, kad smo pevali karaoke, Suzana Mančić, rekla si mi, bucko si, ali radiš dobro, opasan si. Joj, daj ti da si ja sklon. Evo, na primjer, ovo je žena koja voli... Ne pomeraj se, biliš ružan, idi spod svetlova. Na primjer, znamo da je Sinica bio po konfekcijskom broju, po JUS-u i po evropskim standardima. Bio je šlang, bio je super, a ona simpatiša i deblje. Evo primjer i ovo emisije. Od mrvice do mene. Odmah mi je zapao za oko. Dobro. Kažu da kada se kilogrami nagomilaju i kada od ovog željenog izgleda ostanu samo tragovi, tada često ljudi padnu u depresiju. Ali stvarno, mislim, možda vi niste ti tipovi, ali to je zaista tačno. Pa dobro, kad se nagomila, to ona jedna onda u redu. E, a da vas pitam, da ste ikada bili nezadovoljni zbog izgleda i možda pomalo depresivni? Ne. Ja sam vrlo često to. Stvarno? Ja ne znam zašto ljudi lažu da izgled ne čini, da izgled nije presudan sad kao inteligencija. Reci ti tako. Naravno da padnem u depresiju kad mi nešto ne ide, kad mi nešto ne stoji. Kad... Pa presvučaš se i rešiš problem. A ne mogu da... Upakuješ se, bojam šta je to. Dobra, sad šalimo se, ali definitivno se dešava da svako od nas, ako hoćemo da budemo iskreni, najiskreniji, da padnemo u neku vrstu depresije. Sad ovo sam htela, a to mi sad ne ide, sad neću se presvučem, baš zato što sam baš to htela. Recimo, meni
se to dešava. Da, svi imamo kao bolje i gore dane, ali mislim da to kao i možemo da izgledamo isto, da se nekad osjećamo u istoj koži lošije, nekad bolje. Samo je bitno kako se osjećam tog dana, da li me bola glava kad sam ustala. Da li imaš dobar dan ili ne? Jesi bio, Saša, nekad depresivan? Nisam bio depresivan. Čekaj, si možda osjećaš da imaš više? Kad sam bio mršav, nisam imao ljubav. Ženi sam se svidio moje kao bucko. Onda, transfer. Mene su samo tabloidi zlonamerno zvali najdeblje usvojenče porodice Karić. A sam transfer napravio kao debeljko. I utro put svim debelima u ovoj Srbiji. Volim da se notiram. Posla ovim debelim voditeljima bila lako. Da si ti, Aleksandre, debel. Ne, nisam, malo. Pa ne, jel da priznaj da ide samo onako i... Nisi idealan. E, to mi je bitno da čujem. Da, to je važno. E, a šta imate da kažete na temu da li su neke žene ili muškarci manje lepi i previše debeli da bi bili na televiziji? Ja to uopšte. To je diskriminacija. Znači, na televiziji moraju da prolaze šarmantni i pametni ljudi koji imaju harizmu. Da ste ne Pavarotti ili nekom pevaču zamerili što je debel, a dobar je pevač. Čuje se često, ajde, ona vidi kako je debel, što ona radi na televiziji. Ja mislim da se kod nas to donekli toleriše, koliko na zapadu tamo to ne sme da... Kod nas se ništa ne toleriše. Kod nas posle 30. godine kao ti si trebao već odavno ideš. Na zapadu jedino crnkinje smeju biti debele i crnci. I Jennifer Lopez. Jelena Stanković, priznajte meni kad te... Koja je naivici i Mari. Kad te paparac onaj vio, jesi ti bio u depresiji kad si bio abstinencije stravno? Jesi se bucio? Vio ga je paparac. Ne, on se posle ugojio, Saša. On se posle ugojio. Skoro bilo. Mislim, skoro... A si nervirao kad si vidio one svoje slike u novinu? A ne, ja se inače nervirao zbog tog medija kako oni to, eto, bljucnu i kao to je to. To je pečat na papiru. A dođeš onda ovdje i vidi koliko si lep. Pa, dobro, šta, posle toga da ispravim krive drine. Pa ne, stvarno. Niko tebe ne voli manje ili više zbog tvoje lepote. Ili debljine. Da. Tebe vole zbog tog tvog osmeha. Imaš nešto ovdje u uglu oka. Znači ti, da ti kažem... Apsolutno, kako si se pojavio, to je odlučujuće u tvojoj karijeri. To kako ti ljude gledaš, kako se osmehuješ, kako si sladak i simpatičan i fin. Zato te ljudi vole. Evo, Mrvica nešto doda. Kaži, Mrvica. Hteo sam Saši da kažem da sam ja imao njegovu kilažu u zabavištu. Da ne mora da se vidim. 115 kilograma je moja kilaža. Stvarno, Saša? Da, 115. Ko bi mi rekao? Ko bi mi rekao kako se slikam? Pogledaj, Suzan. Evo, evo. Aj, strani, da stanemo. Ajde, ajde. Gledaj kako se slikam. Ajde. Gledaj. Bravo, bravo. Novi lokal na Pinku. I ovo je. Imamo odgovor. Imamo odgovor. Samo malo da se potpuno... Publika će da glasa. Molim vas aplauz za par sa desne strane, Cakana i Milan. Sad Saša i Suzan. Ovdje u publici kubure svi sa kilogramima. Sanja, nije ravnopravno. Publika je debela, nema što. Publika je debela, zato ste mi pobedili kad smo mi dvoje. Ajmo mršavi da čujemo. Ne. Imam jedno pitanje. Slušajte sad, vrlo bitno. Učeni ljudi kažu kakvi političari takva zemlja. E sad, ne znam šta možemo da zaključimo na osnovu kilograma naših političara iz nove vlade, ali sigurna sam da možemo na taj račun, što se već smijete, nisam ni rekla, da se malo nasmejemo. E sad, na brojnim forumima u posljednje vreme nismo mogli da ne primetimo koliko je bilo negativnih komentara na temu fizičkog izgleda nekih političara iz nove vlade. I onda smo mi napravili jedan grafikon koliko je teška srpska vlada. I evo, pogledajte kako to izgleda. Ima prvo mrkonji. Dobro, mrka je. Mrka je helonista. A ovi nisu toliko. Čekaj, ko je vama šarmanta na stranu što je političar i sa tom malo više kilograma? Pa jeste vi primijetili da globalno ljudi koji imaju kilograme, sad nećemo u ideološku komponentu, Velja, Čanak, Mrkonjić, da su to ljudi, ali ima ga.
Nema ga sad. Evo ga na grafikonu je to u sredini. Jedino ko je smršao da moje devojke nisu videle. Njega ćemo da eliminišemo. Ali je suština da su ljudi ovako s kilogramima meni šarmantni. Nekako naklonjeni. Ajde nekog mršavog nađe da je šarmanta. Čak i Mrkonjić, Dačić, Palma. Meni su i Dačić i Mrkonjić super interesantni. Tako buce. Fenomenalno. Slušaj, neka oni stegnu malo kajševe ko što nacija steže. Kajš! Pa ćemo biti zadovoljni. Sve da bude grafikoniće da se promene. Goje se oni psihosomac. Ti si, Sanja, trebala mu kolegu sa fakulteta godinu dana starijeg gospodina Dačića da zoveš, koji je meni bio idol. Kako je čovek smršao. Jeste u jednom trenutku. I sad vidi šta stres radi. Narod mora ne sme da steže kajiš međunarodni monetarni fond. Čvrsto i Dačić se ponovo dobio kile. Tačno. Ali... Ima izgodnih. Postoji jedna trenutak. Sad obratite pažnju kad budem rekla. Ovo je slika na kojoj se većina žena oraspoložila posle te naslovne strane i svi su rekli izgleda super. I evo ko je to? Čedoni. Čeda. Da, neko. Koji bro Čeda? Jovanović. Evo Jovanović. To je Jovanović. Nisi ga ni prepoznala, priznaj. Pa zašto daleko mi je? Ne vidim ništa. Mali vam televizor. Da. A meni je zgodnije Aca Vučić u krajnjoj liniji. Od ove slike Čedine god opasno. Aca ima stomačić. Aca ima stomačić. Aco, skini se. Ne, ali slušaj. Ovo je Čedina slika. Da se sećate te slike? Čeda je zgodan generalno. Polu godo pasa stoji u snegu. On vežba, on stalno vežba. Da, imate mišiće, bicepse, preplanuli ten. Ma izgleda mi smo nisu devojke za dva me nosila ono Čedo žena. I žena mu je super. Ali on sam bolji izgleda nego u vreme Čedo ženima. Meni bar. I čovek radi na natalitetu. To je tajna. Dobro, to je tačno. Jel tak? Slažem se. To je javna tajna. Da, da. E. U to ime da vas pitam, kad vas slikaju za novine, Milane, Suzana, da budete iskreni, šta obavezno tražiš da ti retuširaju u Photoshopu? Da ti dodaju ili smanje? Ja pa sad kad bi ti sve ispričala, ova bi emisija dugo trajala. Ja da, kaži ženama, dobro. Milanče, aha. Znaš šta? Ja znam jednu stvar koju tražim. Šta tražiš? Ja uvijek tražim da mi suze listove. Ma jo, ja to tražim, eto. Ja tražim da mi pojače listove. Ne, nemam, nego dok nisam počela treniram, gotovo imala jednaku debljinu zgloba i lista. Naravno, s treninge sam to dovela do savršenstva. I sad vadi DVD ispod slova. Uzmite DVD. Ne, sad imam knjigu, to je novo. Ne, to je Žanina. Pa ne, da se sakriješ malo. Knjiga se zove Moja tajna. Koja je tvoja tajna? Ljubav, vežbanje, kuvanje. Krajnje je vreme da se zaljubite u sebe. Ali o tome ćemo da pričamo u oktobru kad se pojavi. Morate neki recept iz te moje knjige da kuvate u kuvanju. Obavezno. Kad smo kod Photoshopa, Milanče, otvori se. Oči i obraz. Tražiš da ti suze i da ti malo otvore oči. Da, zato što se ja uvek nasmijem i ono ostanem kinez. Tu kinez. Kao kinez, da. I obraze zato što su ona... A figura? Pa nemam šta ne figuri, meni je to sve normalno. Tebi je sve super. Ti si nisi ni sliku god opasa, koliko se seća. Pa jesam nešto imao... Dobro, ja sam se slikala gola opasa. Suze, ništa nisu morali da retuširaju. A ja ti kažem. Niko se nije žalio. Saša, šta menjaš u Photoshopu, priznaj? Pa baš ko za vi sve Titove pionirke, ja uvek kažem nemojte ovaj gronik da mi slikate, da ne izgledam ko stane do lanca, ako može bar ko drug Tito. Ako može ko drug Tito. Ne tražim previše. Evo, pozmaj do lanca pa se slatko sme i Cakana zna koji je do lanca. Pa znam i ja bre koje stane do lanca. Tako ne bih smo znali. Cakana, vi, šta volite da vam retuširam? Ja, pa ja za razliku od tebe što sužavaš listove, ja bih volila da mi malo poprave te listove. Stvarno, ja sužavam. Ja tako volim da imam lepši oblik noge, ali nemam ga, jel? Onda tako ruke, vrat, ali nisam nikad, uvijek kad god hoću to da izgovorim, da im kažem da mi to napravi. Oni to već urade. Ne, ja već zaboravim na to i već izađe ta slika i gotovo, više nema popravka. Da vidim, to ti je uništilo karijeru. Da, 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 da. Oko toga, jasno, jasno. Dobro. Moraš da mi priznate sada. Ideal ženske figure koji promoviš u mediji, a koji vas baš ne bira. Ili muške figure. Pa nije. Ajde. Možemo. Srpska opsednutost silikonima. Zašto to mora toliko da bude? Zašto to mora toliko? Lepše, malo manje. Takav mi je temperament. Ali stvarno,
Znači, silikoni. Dobro, šta vas nervira? Milanđo, šta tebe nervira? Generalno propagiranje tih kučka silikonska. To je sad kao popularno da bude opasno, da ima usta, da ima namunjene. I sad više kučka nije pogrdna reč, nego to ispadne kao fancy. To je samo cool da ona je fancy kučka, ona je opasna. Nisi, brzo ćeš sve to da se vratiš u kolosu. Jel treba neku da pozovemo tih u emisiju? Pa... Morat ću se. Aj, pa se mi si, ću ti reći. Ima nekoliko. Ja, Bože.